Ili si išao ili ideš na terapiju? Taj rad na sebi, ili mislim bilo koje te neke malo metode preispitivanja rada na sebi su užasno važne. Si uopšte spoznao sebe da kao znaš nešto, malo tu čapkaš, nešto radiš, pa onda može dalje. Ovo da ja tebi, da ja idem na terapiju za nas dvoje, pa više nikada u mom životu, što znači dakle da sam išla.